19. zmaga Celja v letošnji sezoni Prve lige Telekom Slovenije je na našem računu, z menoj pa je naš krilni napadalec Ivan Božič, eden od dveh strelcev za današnjo zmago. Ivan, takole na oko iz tribune je bilo videti, da šlo lahko, pa na terenu vendarle verjetno ni bilo tako zelo lahko. Pa da, jako sam sretan i zadovoljan, pobijedili smo 2:0. Nije bilo toliko jednostavno, bitno je što smo zabili prvo poluvreme ta 2 gola. Drugo smo ih malo umirili, držali smo posjed, tako da smo mirno priveli kraju i naravno jako smo sretni i spremni smo za sredu. Ivan, nekaj dni nazaj sva govorila po treningu, dejal si, super mi je, da ekipa zmaguje, to je tisto najpomembnejše, pa vendarle bi si po dolgem času želel doseči ta zadetek. Ivan, tule je. A da, to je sve normalno, nisam zabio par utakmica, ali nisam imao nikakav pritisak, znao sam da će doći kad tad. Naravno, bitno je da ekipa pobjeđuje, ali volim ja zabiti, tako da evo, danas je došlo kad je trebalo i to je to. Nadam se u srijedu još jedan možda i to će sve biti dobro. Verjetno bi si želel zabiti že prej, to da na koncu ne bo izpadlo tako zelo slabo. Tale zadetek v pravem trenutku pred sredinim spektaklom z Ljubljanskom Olimpijo. Pa da, mislim da nas u srijedu očekuje jako teška tekma. Nije još gotovo ništa. Bez obzira što mi bježimo 2 boda Olimpiji na tablici, mi moramo u srijedu pobijediti, moramo pokazati ono što smo kroz sezonu pokazivali i ja se ne bojim za nas, tako da očekujem dobru tekmu i samo jako. Ivan, ob računu z Olimpijo za takšna srečanja nogometaši živijo? Pa to neko doživi jednom, neko 100 puta, ali evo, meni je ovo prvi put, ja jedva čekam, nemam tremu, samo pozitivna trema. Poštujem ih, respektiram ih, ali idemo na puno i tu nema dvojbe. Tudi proti Olimpiji bomo najverjetneje lahko računali na navijaško skupino Celjske Grofje. Danes so bili še enkrat fantastični. Pa da, stvarno sam jako sretan. Užitak je navijat s njima, bez obzira što ih možda brojčano nema puno, ali stvarno užitak, osjeti se to zajedništvo i stvarno mi je jako drago što sam dio ovog Celja i jako sam sretan. Ivan, čestitke za gol, za zmago, hvala in srečno. Hvala lijepo i vam.